kruna uspešnog privatnog biznisa na čijem je čelu žena je preseljenje Cvećare Simpatija u novi, veći i sopstveni poslovni prostor. Vesna Pop se pre 30 godina hrabro upustila u preduzetničke vode u malom iznajmljenom lokalu. Te godine kad sam rešila da otvorim tu preduzetničku radnju, ja sam tad bila mlada devojka koja je bila puna entuzijazma, koja je verovala u privatan biznis. Krenula sam sa puno ljubavi prema cveću, prema tom poslu i mislim da je to bilo nešto što me održalo svo ovo vreme. Vesin uspeh kao žene preduzetnice, ali i kao majke, ogleda se u tome što su po uzoru na nju i njeni sinovi pokrenuli sopstveni posao otvarajući firmu Pop Balon, koja takođe uspešno posluje već duži niz godina, a sada se zajedno nalaze u novom lokalu. Rastao sam u takvoj porodici, video sve benefite preduzetništva, tako da sam još kao student odlučio da otvorim svoju firmu i da krenem tim vodama. Dosta je uticalo na mene što smo odrastali u porodici koja se bavi privatnim biznisom i mogu kažem da mi se ceo taj koncept svideo, gde ono što se kaže sam si svoj gazda, sad to ima svoje prednosti i mane i uvideo sam da bi to mogao da iznesem. Porodica Pop je primer uspešnog poslovanja, ali i samozapošljavanja, na kome se sve više insistira. Iako je trebalo mnogo truda i rada i nije uvek bilo lako, na kraju se isplatilo. Posao se razvijao godinama i tako od početne skromne prodaje cveća, asortiman je sada upotpunjen pićem i raznim konditorskim proizvodima, a rade se i sve vrste dekoracija, kako cvećem, tako i balonima, s obzirom da je firma Pop Balon u istom lokalu.